Ovdje imam svežu glavicu kupusa od 2 kg i prvo što ću raditi, odstranit ću listove koji su oštećeni. Evo ovako. Zatim ću presjeći kupus na pola. Koren neću odstraniti i iseći ću zatim na četvrtine. Evo ovako. I tako ću odraditi i drugu polovinu. Ako je neka četvrtina veća, presecite i nju na pola. U jednu veću posudu sipat ću 4 litre hladne vode. U vodu ću sipati 8 kašika soli. Na litar vode idu 2 kašike soli. I sad ćemo to promešati. Kupus stavljam u rastvor vode i soli. Poklopit ću sa tanjirom da kupus bude sav u vodi. Odozgo na tanjir stavite nešto teško, ja ću bokal sa vodom da to lepo pritisne i da drži kupus pod vodom. Kupus ćemo ovako ostaviti da odstoji jedno 2 do 3 sata, najbolje preko noći. I evo kupus je odstojao preko noći i sada ćemo vidjeti kako izgleda. Sklonit ćemo tanjir i evo pogledajte kako se fino odvajaju listovi kupusa. I idemo sada dalje sa receptom. Sada ću iseći 3 očišćene paprike. Ovako na krupnije komade. Isečenu papriku stavljam u blender. U blender dodajem i jednu očišćenu glavicu belog luka. Poklopit ću i sve ću izblendirati. Samlavenu papriku i beli luk prebacujem u činiju. Dodat ću jednu supenu kašiku soli i sve ću to promešati. Sada ću prosuti vodu u kojoj je stajao kupus. I evo sve smo sada pripremili i sada uzimate ovako kupus, odvojite list, ovu smesu paprike i belog luka i premažete. Tako idemo sljedeći. Namažemo. Isto ovako odvojimo. I onda ovako sa svih strana premažemo kupus. I tako ćemo svaki odraditi. Evo ovako i tako odradimo sve. I ovako pripremljen kupus ređemo u tegle. Ovako pritisnete i tako idemo dalje. Ostatak paprike i belog luka sipat ću u litar hladne vode. I sve ću to promešati. I sipat ćemo vodu u teglu da prekrije kupus. Prebrišite vrh tegle da se ostaci paprike ne pokvare, a kupus i paprika moraju biti pod vodom.
Stavit ću teglu na tanjer, jer će usled fermentacije izlaziti tečnost malo napolje. Zatim ćemo odozgo staviti parče čiste gaze i ovako gumicu. I ovako pripremljen kupus ostavite na sobnoj temperaturi do 7 dana. Nakon toga ga držite u frižideru i uživate u ovoj prelepoj kupus salati. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!